Dobro jutro, dragi prijatelji, i sa moje strane i sa strane mojih i vaših divnih gostiju. Kao što najavih još juče, Rade Petrović, legenda narodne pesme i legenda našeg srpskog novinarstva, kako radijskog, tako i TV, Miodrag Todorov. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Vesna, bolje te našli. Nismo se već raspričali, ako mislite da nismo, i te kako jesmo, i naoštrili smo se dosta za jednu pravu životnu priču i šta smo, gde smo, i kako smo, i kako nam je, i da li nam je slučajno ovako kako jeste. Ja vas pozivam da nam se javite i već vidim da je dosta vas uključeno i šalju pozdrave vernih naših drugara i gledaoca. I kako radite to već preko Facebooka i ove osnovne stranice i profila, tako možete i putem direktne linije da nam se uključite i javite. Pozivni broj, evo da podsjetim, možda neko još uvek ne zna broj, 011-316-1069 za sve vas koji zovete van granica Srbije. Pozivni je 00381-1136-1069. Pa, dragi moji dečaci, moram vas tako nazvati, jer osmeh nikad ne silazi sa vaših usta. Koliko god nam bilo nekada i naporno i teško, i obzirom da radimo i po 2-3 posla, ne rade samo naše širom dijaspore, po 2-3 posla radimo mi ovde, uvek ste veseli i orni i drago mi je da vam nije teško ustati izjutra, raditi i ustaješ inače. No, mi nismo ni legali jedno. A ti znam da nisi, Tomi, znam da nisi legao, isto kao i ja, sam došla s puteva i poslije ću još nešto pokazati divno i zaista imam puno razloga da budem srećna žena, ali sam srećna kada ste mi vi došli. Rade, kad ti obično ustaješ izjutra? Između 6 i 6 i 15. Sjajno, i tad piješ prvu kafu. Da. Znači, ovo je druga. To je druga. Eca, nama je druga, probaj da li ti odgovara. Ima tu i šećera, ako malo zapali. Tomi, kako se ti ono snalaziš? Ti znam da si čovek čigra i kameleon, možeš i da ne spavaš, a da funkcionišeš. Tako. Znači, ja mogu da ne spavam kao i što ne spavam, mislim. Prosto rečeno, samo se ponekad... I to vrlo često čudim sam u sebi, posebno kada ne znam šta će sa sobom, a posebno sa predsobljem šta će. A čudim se najviše, moja draga prijateljica i koleginica Vesna Rivas, odakle je tolika snaga, energija, da žena može da bude... U momentu, u Novom Sadu, u Malme, u Požarecu, ja više ne znam gde se nalazim. Ne znam ni gde se ja nalazim. Mislim, sad, za malo nisam otišao, zamislite, poštovani gledalci, Novi Sad. Znajući da je TV Duga svojevremeno bila u Novom Sadu i kada sam pozvan od moje drage prijateljice Vesne da dođem u njenu finu emisiju, kafu mi Vesna ispekla mi je... Jel' dobra? Lepo, i keramika ispečena, super. Za malo nisam otišao Novi Sad. I onda, super, rekao, ovde smo, jesmo na ovoj strani, s druge strane Dunava. Da, a u kom ti delu grada da živiš? Ja sam baš u srcu Šumadije, mislim, na obroncima Beograda. Na obroncima Beograda? Jeste. U kom naselju? Naselje Kneževac, da, ali to je pre neki godinu dana, inače sam bio starosedelac, inače Zemunac rodom, a živao sam do prošle godine u jednom velikom selu koje se zove Surčin i koje je zadnja 17. opština novonastala od pre par godina. Naše prestolici. Gradska opština. Tako je. Rade, u kom ti kraju živiš? Ja živim u Kotežu, Krijaša Kotež. Ti znači nisi menjao prebivalište? Pa nisam ja menjao, pa od Jovanove 53 do na Dorčelu 31 godinu sam živeo, pa sam... Pa sad ste upalili svetla, mogu da skinem na uzak. Imao reku, znaš li sama da mi tu umrla žena, pa sam morao da se šelim. Da. Meni je baš drago, Vesna, što se našao sa čovekom koji je legenda koja hoda i malo ću da opletem ja koji
imam iskustvo. Da, ti si vrlo kompetentan, da ću ovako jednu uvodnu reč za možda ljude koji te možda ne poznaju. Nije moje, pa dobro, rastu neki novi klinci i... Više znaju moj glas. E, upravo to, mnogi prepoznaju tvoj glas i za tebe je preko 5000, možemo slobodno reći, možda čak i neki broj više, snimljenih radio i TV reklama. Tako da je tvoj glas i tekako poznat širom auditorijumu. Radio si, ti si član UNS-a, član udruženja novinara Srbije. Neko ko zaista postoji, prvi rad je bio, je li tako, beše 1987. na studiju B. Tako je. Jao, koje su to jadi bili, žestoki. Da, da. Da sam ja posle trećeg neuspeha. Da. Znači, vodoravno uleteo na 21. spratu Palate Beograd u lift i otišao tužan i dole ispred zgrade, tačnije kod elektrodistribucije, bili su oni narandžasti kiosci. Mm-hmm. Od muke sam uzeo 5 onih sendviča sa vištama i kobasicama i stajao i jeo i plakao. Zašto ne prolaziš na audicija? Zašto nisam prošao? Mm-hmm. 3 puta, 4. put su mi rekli, maltene, nemoj da pokušavaš. Mm-hmm. Tako je bilo slično i sa Marinkom Rokvićem. Da. Čovjekom koji je napravio karijeru, kad je došao iz Bosanskog Petrovca, znači iz okoline Banja Luke. Mm-hmm. Sve moguće znam. Mm-hmm. Prva muzička škola Stanković ga je otkačila. Mm-hmm. Ostali, da ih sad ne spominjem, mm-hmm. i kompozitori, i ne znam već šta. Dok nije došao na jedan šlep na Savi, mm-hmm. kod pokojnog i čuvenog i Bog neka ga primi u carstvo nebeskog Budimira Buci Jovanovića, koji je rekao, mali, ti ćeš da snimiš kod mene ono malu ploču, i snimio je ovo. Marinko Rokvić. Znači, za sve u životu zaista treba da određeni i talentovani i sposobni ljude stoje na tim ključnim mestima gde se odlučuje našim sudbinama, da li ćemo biti primljeni ili ne. Ja sam bio uporan. Da, posle ti si bio toga, uporan. Posle svega toga ja sam slučajno se našao sa slučajno mm-hmm. sadašnjim direktorom mm-hmm. koji je bio na televiziji B92. Mm-hmm. Timofejev, mm-hmm. koji je bio u šorcu, patikama, išao je da li da igra tenis. Kad je mogu u šorcu po televiziji? Ne, ispred, negde, sa Jocom Sakićem, prvim mm-hmm. tonskim realizatorom, ali školovanim mm-hmm. tonskim realizatorom, mm-hmm. Šetali su i videli, ovaj me prepoznao, kaže, ej, gde si druže, gde si mm-hmm. kolega? Rekao, ti hoćeš da ti budem kolega? Mm-hmm. Kaže, ajde dođi, kaže, šta se zezaš, kao, znaš, pa kao bilo je tu nekih podmetaljki, ono. Znači, leva. I tada, još 1900, da. Moramo da skratimo, moramo konkretnije da pričamo. Da. 1987. još tada su bile, znači, podmetaljke. Ma da, smisla mi je... Borba, svi bi u javni servis. Halo, dobro jutro, imamo nekoga na vezi. Pomože, Bog, Bećarušu! O, Bog, pomogo, dobri moj, mališa! Ješi mi dobro? Sada sam super. Sada sam super, malo sam neispavana, ali čim sam došla, evo, u našu kuću... Ne, da ti pozdravim ove goste, mada i ne poznavim, što kaže ono, ne znam, ali da su mi živi i zdravi, to je izgleda moja generacija blizu. Kako ne poznaješ, mališa, ti 24 časa pratiš televiziju Duga. Prati. Da li znaš za pesmu Pastirica ko se plavi? Joj, ne, ponovi, a nek je ponovi ako mora ikako. Znam da je to bila mala šala. A, kako je vreme u Holandiji? Dobro je, malo šućmrast, ali nije dobro je uglavnom, sve u svemu dobro. Kod nas je ugrejalo sunce, samo da znate. Gde ti meni reći, šta ti spremaš, ona je spremala neke čufte, šta ti spremaš za ručak? Ma kada sprema, moj dobri mališa, došla sam jutro, krenula sam juče ujutru. Znači, posle emisije, kad sam isprtila Gocija, ja sam krenula na putešestvije. I došla noćas... U 3:30 sam došla, dok sam skinula šminku i istuširala se, u 3:30 legla, ustala već u 7:30. Imao bijelo zvuka i stanice da malo sve to ono samo prizalo, da i sve gotovo. Ali svi traže slaninicu koji su preko. Svi slaninicu, pa ima li tu uopšte slanine? Nema. Nema. Nema, Holandija, Švedska, Danska. Eto vidiš, ja ostaj gledam danas. Nema. Pa ništa, organizujte neku lepu, kao što smo pričali, salu.
Da dođemo mi, da dođemo mi dubino po selo, pa ćemo vam doneti slaninicu. Dobro. Da može? Dobro, nešto će biti, ajde, nema. Eto mene tamo na prosjetinu, ajde, nema problema. O, ne znaš ti šta valja, ti bi gudu. Hvala ti puno na javljanju, Mališa, veliki pozdrav i za tebi, za tvoju suprugu Anu. A, ja želim da pozdravim i sve vas. Ej, imam nove oči, vidiš. Juče ja išla da mi odrade dioptriju, teško se mirim sa ovom plus, ali šta da radimo, gotovo, prešla 4 banke, pa kreće po Bogu, što se kaže, u plus. E, stižu nam prvi pozdravi, Nenad Radovičić se javio, kaže, dobro jutro, pozdrav za goste, sve najbolje na svim poljima, pozdrav iz Lazarevca, veliki, pozdrav. Veliki pozdrav, Nenade, a da vidim ko nas još pozdravlja i još nema još pitanja, a vidjet ćemo da li će ih biti, opa, imate preko 30 pozdrava. Svelka Cijanović nas pozdravlja i kaže, Bog pomogao Vesnice svima, pa i nama. Hvala, Soko. O, veliki pozdrav za legendu pisane reči kroz pesmu Vesnu Petković, našu drugaricu. Dobro jutro, Veco, dobro jutro, mila moja. Snežana Živić, pozdrav ekipi, hvala, Snežo. Veliki pozdrav i od nas. A samo su nas pozdravili, ja ovaj lajk doživljavam, to ti ono, znaš, dobro jutro. Tu smo, u vezi smo, nemamo pitanje, pratimo šta ćete pričati. Odmah da ti kažem, interesuje me ovaj deo, pošto si mi zaista, nešto su loše linije, teško otvore dok ne otvori, da mi popričamo. Prvi si mi gost, ja obično zovem na kaficu izjutra mnoge novinare, ali prvi si mi radijski televizijski novinar. Tako da, tebe sam čuvala baš da budeš ovako prvak iz prostog razloga što si mnogo toga prošao. Znači, od studija B, potom si otišao na najstariji radio u Vojvodini, a to je radio Stara Pazova. Nakon toga si čak snimio i jednu kasetu LP, što bi mi rekli, kasetu, par pesama, za PGP, za našu najveću izdavačku kuću, ali si radio i na izradi aranžmana kod mnogih pevača. Oprobao si se zaista na mnogim poljima. Potom, znači već 2004. Tu ću da stavim malo tačku jer hoću da uključim i Rade, da, jer to su, prepleteni smo pričom i sudbinama. Samo mi to kratko reci pa da nastavimo dalje još sa nekim pitanjima. Interesuje me, kada prepoznaš u sebi dar, a vidiš da to okruženje u tim medijima kaskaju, prosto ne prepoznaju, koji je to osjećaj bio tada, a i sada? Sada kad već imaš dugi niz godina i veliko iskustvo iza sebe. Ja sam i sad buntovnik s razlogom. Da. Znači, ali, pošto mi je profesija takva, profesionalna deformacija, moram, izvinjavam ti se, pošto moram da budem prosto proširen. Reći ću ti. Znači, spomenula si, snimio sam 91. čini mi se izašto, ili 90. je bilo snimanje u tadašnjem Akvariju studiju gdje su mnogi pevači snimali na Slavi u Deligradskoj ulici kod čuvenog Ratka Ostojića. Ali sve to proisteklo iz ranijih poznanstava sa ljudima, odličnim muzičarima. Orkestra Zlatne strune, Voja Brković, Zlaja, Zlatko Timotić, Miša Kerkez i Džamba, Bugnjar i tako dalje. Znači, ja sam ih upoznao u služenju vojnog roka u Puli gdje sam bio specijalac u Ratnoj mornarici. Čuvao sam i njih i njihove instrumente i našao sam ukradenu Zlajinu harmoniku tada 83. godine i 300 čuda se meni dešavalo i tako i Zlaja me zagotivio. I onda snima Džej Ramadanovski. Da. Snima Kari Džinović, sebe sam svirka fano. Jay snima Nikom nije žao kao meni. Snima Oliver Mandić, snima Batakanda, Vladeta Kandić. Svoja sa njim si sređivao. Da, ma sa Vladetom Kandić, isterom iz studija. Što? Znači, pa sve je isterivo iz studija. I on, da, i on Oliver Mandić. Specifičan, da. I dođem, Đole Ilin, Tonac, u studiju Akvarius, ulazim u podrum, kaže, dobro došao, kaže, pakao. Ko, brate, šta ti je, šta me plašiš?
Kaže, ništa, kaže, sad ćeš da vidiš. Kaže, kad ti dođe Batakanda i Oliver Mandić, kaže, isteruju sve napolje. Ja došao, Zlaja me, Timotić čuveni pozvao, da, kaže, brate, ja, znaš, ovo, ja, a ja ovo nemam pojma, naravno, synthesizer, harmonika, Jay snima, Jay upada, snima pesmu, ne znam ovo, ne znam ono, treba da snimi, niko nije žao kao meni, a meni prethodno, 87. godine sam radio prateći vokale, pevao sa Savom Bojićem zajedno, pesmu Nema kajanja, Hanky Paldom, Mile bas i tako dalje, Ljubav nije večna, znaj, našoj sreći nije graj, Nema kajanja, Nema kajanja. Da, ti si dosta pevao back vokala. Ja sam te vokale pevao, čak sam, evo da kažem, pošto nema vremena, trebala bi emisija, evo ću i čoveku, legendi, ovaj, rade tu isto, da on kaže nešto, ovaj, pevao na kratko, neki 3.5 mjeseca u pozorištu Nopali u Sarajevu, na inicijativu Mirze Alijagića, frontmana grupe Mirzino Jato. On je bio šef operskog hora u Sarajevu i ja sam tamo nastupao i bavio se sa tim poslom, ali me sve više otlačilo put ka narodnoj muzici, ka tadašnjem Sarajevo disku i diskotonu i sarađivao sam tada sa Ibrom Magafićem, Farukom Jažićem, sa Ibrom Semanovićem, sa ne znam kojim Goranom Radinovićem i tako tim kompozitorima i dao im neke tekstove, prodavao im neke tekstove, su oni tako insistirali. Bosanci su raje. I odmah, paf, pare na sto. Tako je, da. I oni su potpisivali sebe, koga već nije bitno, i sada su neke moje pesme koje sam radio za Duška Kuliša, koje sam radio za Seju Pitića, s kojim sam i boravio 1000 puta, on je imao poseban apartman, soba 202 u hotelu Union u Beogradu, u Kosovskoj, Zerina Cokoja, ne znam, Nećko Isadović, Srećan ti rođena sunce moje drago, ne znam, tako. I hoću da kažem da u fazonu buntovnik sam zato što ne mogu da dođem do izražaja, pošto osjećam više mojih sposobnosti, više mojih, kaže, kao što je jedna naša primadona rekla, imam smisla za talenat, ja imam smisla za više talenata. Multilevel. Evo, skoro sam u Happy televiziji radio, glumio u jednoj seriji. Da, doći ćemo mi, ja to malo grebem po onim prošlim danima da dođemo do ovih dana. Ti jesi multilevel, ali ako ti je za utehu, koliko god izgleda surovo i teško ovo vreme i koliko god još uvijek imamo u javnim servisima i ovim našim privatnim televizijskim i radijskim, tako i u ovim sa nacionalnom frekvencijom, još uvijek imamo i voditelje i urednike koji najave gosta pa kaže, dolazi taj, pa onda kaže, molim te, daj mi tvoj komentar kao profesionalni radijski, televizijski voditelj, kako ti izgleda kad sediš kod kuće i pokušavaš da odgledaš neki jutarnji program ili neku emisiju i neko ti se kezi, sam sa sobom priča, nešto čita i to izlazi iz ekrana. Molim te, samo mi daj komentar pa vidimo. Ja to nazivam sindrom Rafaela Ferrari. Čuvena glumica koja je meni bila prava glumica koja je živjela 100 godina i neka je živjela pokoj duši, što se kaže, ali ona je njen karakteristični smeh u mnogim filmovima. Dobro, ona glumica nije voditelj. Ne, hoću da kažem, takozvane voditeljke, ja neću takozvane, da kažem voditeljke, nego takozvane voditeljke su koristile i skopirale smeh Rafaele Ferrari. A to što menjamo kanal u tom slučaju? Znači, menjamo, tu je Spasije, daljinski upravljač i tako dalje, ali sve to... Ne, ali dobro, prestaće se smijem, počet će se smijem malo po dvorištu, tako da će za multilevel ljude biti prostora. Ne padaju očaj. Mene interesuje, Rade, legendo, ljudska, legendo pevačka. Kad već pričamo malo o tom prošlom vremenu, pa ćemo napraviti jedan muzički predah i onda želim zaista da popričamo o temi pesme i izbor pesama onda i zašto vi koji ste divni pevači imate iskustva, zašto tako retko snimate. To je posebna tema. Ja nazirem odgovor, ali ti se isključi da smo kolege, samo me glede kao voditelja kroz ovo kafenisanje. Na tvojim početcima je otprilike snimljena pesma Šumadija. Šumadija, ko bi tebe ostavio? Je to bilo na početku? 80-ih, ne, 84. Ja sam prvu ploču snimio 68.
Bravo, Dušo. Kuća žuriš hej živote snimljena je 71. E, to sam tela, kuća žuriš hej živote 71. godine. Sjajno. I onda su se ređale pesme. Kako je došlo do te saradnje? Autor je Rade Vučković, ovako? Šumadio. Šumadio, Rade Vučković, da. Da. Kako je došlo do te saradnje? Kako to priča ni da napiše Šumadincu? Živo me interesuje. Ja sam snimao prvo sa Ilijom Spasovićem pokojnim, koji je napravio Pastirincu, koji je napravio Kuće žuriške živote, koji je napravio Spave majku i Dječike sina. Sa njim sarađivao i došlo je do, mislim, što kažem, neki novi klinci, Rade se tu pojavio, levo, desno, ovo, ono, Ilija nije imao adekvatnu pesmu da mi isprati, da ovo, da ono, ja sam već vidio tu, da tu mogu da, da idem dalje. I onda je došla saradnja sa Rajetom Učkovićem. Kako se desi da mnogo pevača snime, ti si prvi i ti si, znači, izvorno opevao Šumadio, ko bi tebe ostavio, koji ćemo upravo i čuti, evo da kažem u ovoj režiji da pripremem pesmu, jer želim zaista da pozdravimo i Šumadiju, a i Šumadince širom sveta. Samo mi to kratko reci. Kakav je bre osjećaj? Šta se to desi? Kako mi to podeli? Ko tu sebi da slobodu? Da li autor, da li sami ti pevači koji uzmu pa prepevaju Šumadiju? Neku pesmu, evo sad konkretno. To je smešno što su. Ja sam i Rade pričali baš prethod. Kako se to desi? Šta je? Desilo se, ja sam, na primjer, odmah da citiramo da kažem, to je Era preslinio, a međutim, ja mislim da je on sam sebi skočio da. U usta, zato što ja mogu slobodno da kažem da sam bolji pevač od njega, da. I da bolje pesmu otpevam i sve, zato što to mi iritira da kažem. Da. Prestimio, kao kad bi ja sad prestimio pesmu Šabana Šovića, Dođi da ostarimo zajedno. Eto, da. To je to. Ja, to je baš hit, misliš, Šumadio je veliki da. Hit i tvoja pesma, brate. Ne, on je samo meni kazao da je prestimio prvo, da mi je posle rekao, ja ne mogu, nisam mogao to da mu zabranim. I kaže, vidim, ti se nešto ne angažuješ, pa se me ja pretjela. Šta znači ne angažuješ, ja sam snimio, to se vrti. Na radio stanicama. Najgore, Vesna, ja sam pričao sa Radetom, bravo. Znači, on je snimio prethodno. Da. Rado, lepa Rado, gde je tvoje stado? Zalo smo svi vole na veno steću pleli, trala, onda Milice Čobanice, tvoje stiklure. I onda padam na pamet da snimi pesmu čoveka koji je možda malo zastao, ne zastao, ne, ali Rade je ovo grupe pevača koje ne voli da se mnogo slikao na televiziji i nije se durao. Nije se laktao. Takav, nije se laktao i tako dalje. I šta sad, nema da na televiziji, ajmo sad da prosimamo. Ja znam era kad je dolazio Šumatovac, kad je dolazio Šumatovac, kad je uradio prvi Afro Friz, kad ga nismo ja, pokojni Savrad Usinović, Mitar Mirić, sedimo u bašti, upravnik Boža, Neđa Konobar, Cane i ostali, nismo ga prepoznali. Da. Šta radi ovo? Ko je ovo, kaže Era? Tad je presnimio Šumadio, ko bi tebe ostavio. Šumadio je rodni kraj. Znači, i on ti samo tako kaže, nemate dovoljno ja mediju, presnimio. Televizijskom. Nije, znači, to nema veze sa tim. To nije. Ali opet Rade ne ide u reality show, da. Programe, jesno. To je danas, pričam i onom vremenu i onda se kralo. Dragi naši, ovde stavljamo tačku zarez na pričicu, pa ćemo se vratiti u studio, a sada slušamo legendarnu pesmu još jednom. Iskren pozdrav svim Šumadincima širom sveta. To najbolje ipak radi, tu pesmu peva naš Rade Petrović. Dobrodošli. Da, dragi naši, mi evo ćaskamo, malo pričamo i morala sam onako srce da te uhvatim za rukicu. Zaista Rade je jedna divna duša i od one grupe kad kažemo, jao kakva je strada, pa ovaki su, onaki su, ne, i kad ja vama tvrdim da uvek ima onih 10-15% divnih ljudi i zaista divnih prijatelja, divnih pevača, divnih ličnosti, ali oni sede tiho negde sa strane i čekaju prosto da budu pozvani ili uključeni i u radiju, u koncert ili u snimanje i tako dalje. Da, Rade je jedan od tih i morat ćemo evo da malo cimamo tu priču i ja se ovako dajem sebi u obavezu da svako drugo snimanje te zove. I kad pevamo, i kad pravimo ovako žive svirke, recimo ti si u ovoj grupi pevača koji nikad ne beže od živog pevanja. Ne, ja volim. Da. Ja volim, kad god, ja imao sam jednu emisiju za, ne znam koju poslu, za bošnjačku televiziju, gde su svi došli
i čekovi iz Grande, svi su pevali playback, ja sam jedini pevao. Uživo. Kaže, si ponovno sjede, pa niste mi ni rekli. Pa kaže, šta ćemo sad? Pa ništa, pevamo uživo. Samo bravo kralju, bravo kralju. Znači, e, to je taj problem. Ti znaš da si dugo prijatelj kuće televizije Duga i znaš da ovde prosto i narod je zavolao i voli da uživo pevamo. I zato smo i sad izabrali ovde iz naše željoteka i kada si gostava i prosto vole da to zapevaš uživo i narod vole. I nemojte se iznenaditi ako se sad uključi neko pa kaže, ajde, rade nešto nam zapevaj, onako, oni nekada vole tako uz kaficu, ovaj, da im pevamo izjutra. Da, posjećam vas, dragi naši, pozivni za Beograd je 011, naš direktan broj zvaka za uključenja je 316-1069. Rade, da li je Šumadija jedina pesma koju su ti na neki način, ne to tako uzeli, pa presnimio, nema veze kod kolega? Da li si doživljavao još nešto da ti je tako nešto tvoj neki rad, nešto što si ti uložio pre emociju i zaživao na terenu da su ti tako uzeli pesmu? Ili pesmu koju si možda teo da snimiš, pa ti neko ispred nosa pokupio? Moram da pomenim kolegu i kolegu da su bili zajedno Vesna Zmijanac i Kemiš. Da. Ja sam sa Radetom spremao pesmu za hit paradu. Dobro. Ljubi ga pesmu Moja familija, ona deče kruške ispod kruške. Ja sam znao 2 miliona nasa da će to biti hit, jer je što s pesma. Tako je. U tom momentu me zvala Vesna Zmijanac, kad ima Kjeliš za tebe dve pesme, kaže lepo, sad ne pamtimo drugu, ali a znaš koja je to pesma? Ne. Ljudi mi. Da? Zvala se me Kjeliš da me vidiš. To mi pesmu on daje i ja izlazimo, ja i Rade. Sad će otvoreno da kažem, Rade je ljubav. Morko je jedan što stiče pesom, a tu... Rade Jorović. Ne, Vučković, izvini, pardon. Ja sam znao da će familija da bude hit. Da. Što mi Pera Crnobrnja kaže, ja tebe ne mogu da zaboravim, ti moraš u svakoj emisiji moje bude za novogodišnji program, jer mi smo 3 meseca živeli u radio Požarevcu od pesme Moja familija. I samo da te pozdravim, jer smo se juče družili, bila sam gost kod Pere Crnobrnje u Požarevcu i kod Zlatice, vratili smo jedan divan show program i hvala im na gostoprimstvu. Bilo je božanstveno i pozdravio te. Da, hvala. Jer je, rekla sam mu da dolaziš i na kaficu. On je kaže, mi smo 3 meseca primali plate od te pesme. Ja znam, sedimo kod Radeta, ja sam tad živao u Jovanovi, radio kapetan Mišu, da je i danas verovatno. Slušamo radio i oni najavljuju, sad ne znam koja stanica bila, i stanu uz pesmu tweet, pa najavljuju, znaš, 45 minuta najavljuju želje. I Mustafa Ezić pokojno najđe, ja kažem, slušaj, kaže Rade, slušaj koliko želje. On kaže, a bolam, pa vi ste to na mjestu, s tim nismo, evo glede, i on promeni stanicu i vrati ponovno. O, kaže, ja ne mogu vjerovati to. Prekrstio se. Da kažem, kad smo izašli od Kemiša, ja kažem, Rade tu, nema veze ova pesma, u redu pijem, ali ova pesma, rekao, ja koliko mi Bog nije dao da se laktam, a toliko mi je dao, što kažu, nos, da ja osjetim dobro pesmu. Bravo, bravo. Ja sam za pesmu, na primjer, to završeno sa ovim, kaže, šta, pusti Kemiša, u redu. Pesmu Spavaj majko neše kaj si na pokoj Lilja meni napravi za hit paradu, ja ne znam koju pesmu, napravi mi ovako. I dođem na kući kod njega i pogledam ovako na stol, piše Spavaj majko neše kaj si, ja uzem tekst i pročitam i naježim se. I kažem, Ilija, a koja je ovo pesma? A Ilija tako je pričao. Ma pusti Rade, to je sada pesma za nekoga, izinđijemo sansa i ovo. Ja kažem, daj mi odsvira to pesmu, imaš pesmu, ja kažem pravo da ti kažem, da mi se pesma ne sviđa. Sad ću ti kažem, molim te, kaže melodija. I on mi odsvira melodija, kažem, ja uzim ovu pesmu. A kaže, šta ću kažeti čovjek, baš mi briga, bio glavni pesmi, baš mi briga šta ću mu kažeš. I ja uzmem tu pesmu. Evo sam u kafani u Livcu, u tom periodu, i dođe Šabor kod mene, ja kažem, imam jednu dobru pesmu, da ti pokažem. On je tad pevao u jednu Čenarci beli. Pokojni Buća nas pratio 20... Tu pesmu sam ja zavolila i počela slušam narodnjake. Uzujnu će Narcis Beli, bravo. I mi u piku, na hit parada, puš. Ali ja Šabonu kažem, dobro, kaže, otpijem i ja otpijem sa prvi deo Rubatom. Kaže, Rubate, kažem, ne, tekst je tu važno, gdje ćeš ti. Ja prođem isto kod publike kao on u pinku.
Bravo! Sam znao da će to kad pukeš pale majko i nečeg je sina, nisam dete od 7 godina. Danju noću da misliš na njega. Tako da eto ima tu dosta, kažem, kako se dolazi do pesme. Znači, žudiš te živote, Ilija pokojni mi kaže, kod, u Grmeću smo bili. Dobri rade, kod mene ima video pesmu, ona je ovdje učeva, djeba ima ište, sviđa mu se tekst. Ja dođem kod njega, pročitam, jer ako hoću pokažem. To je prva pesma koja je meni... Koliko sam sad primetila kroz tvoju priču, znači, sad kad opisuješ, došao si kod Ilije, pa video na stolu tekst, da li to znači da pesma zaista treba od teksta da se sluša? Obavezno. A onda dolazi na dogradnja, muzika, aranžman. Da. Ako nije to ovaj materijal, misliš da će tako da stoji? Neće. Bravo. Znači, tekst je što za pesme? Duša. Ne. Duša, pesme. Sve ostalo je posle srce, telo. Traži tužnu melodiju. Da, da. Zna se kako ide, ko to razume i zna tako. Vesel tekst, zna se kako treba bude. Tako je. Šta ja znam, što s pesma, zna se kako. Muzika mora da bude. Tako je. Tomi, 2004. godine si ti radio na Radio Safiru, ali tako? Još uvek ili si tek krenuo u Pančevu? To je bilo, izvini, molim te, 2005. godine, ja mislim, da, Radio Safir čuveni, posle 100 keca čuvenog Jeste, Radio Beograda. Jeste, to je bilo najslušanije kad smo mi Beograd u pitanju i okolina. Drugim povodom dajem taj podatak. Dajem iz prostog razloga, to su godine, svećam se, mi smo se tada družili, dolazila sam i ja gostovala, uvek si me tako ispoštovao kao pevača, zaista svaka ti čast, mislim. Svaka ti čast. I zaista, drago mi je što... Nisam svakog baš bio naklon, ne mnogima. Kome ja dam naklonost, taj mi ima za prijatelje na neodređeno vreme. Pa evo, naše prijateljstvo traje zaista dugi niz godina. Evo juče Zlatica, vlasnica televizije, sad TV iz Požarevca. Kaže, Bože, Veca, pa mi se družimo 17 godina. Odem kod Dane u Zrenjanin, kaže, ja Veca, pa mi se družimo 18 godina. Stoja, dođe u jutarnju emisiju, pijemo kafu, kaže, Mica, pa mi smo na keca postale super prijateljice i evo to traje 18 godina. Mi smo nešto se zeznuli, Vesna, izvini, molim te. Ja sam tako, ja sam, ne 2004. je 1994. znam. 1995. ili 94. je Safira, 2004. je Bum radio. Znam, da, ja sam prvo, pa sam te odvukla, izvini, to je moja greška bila u, malo sam zanemarila jedno 10 godina, mislim. To su one ono što ja volim da ih prespavam, mislim, i pola naših ljudi. Kad bismo mogli te neke 90. da zaista da kao ružan san onako sakronimo i zaboravimo. Ali zapitam te iz prostog razloga, ti si tu bio specifičan, zagrebao si otprilike u samu tu temu i svi mi imamo nekoga, tako sam ja iskopala Vasiliju Radojčić, iskopala, Bože me oprosti, možda je ružan termin, ali pitala sam se gde je najdraža pevačica mog pokojnog oca i znam da je živa bila u to vreme, a 13 godina nije htela da se pojavi u mediju. I onda smo bili na telefonskom razgovoru par puta dok ja nisam izvukla, što se kaže, ja iz kuće. I sećaš se, kad je ona prva i kad je rekla, hvala Vesnice, niko sa RTS-a nije mogao da me pomeri, prva si me izvukla iz kuće. Posle naravno stupio u kontakt i naš drugar Neđo Kostić, pa je došla i na televiziju Duga. I jedino je kod nas i dolazila. Znači, kod mene u emisiju Etno i dolazila je na televiziju Duga i posle je i preminula i tako dalje. Zašto to pričam? Ti si neko ko je tako isto zagrebao, a gde je taj Milanče Radosavljević? Znači, tebi trebamo biti na neki način zahvalni, zašto je jedan divan umetnik razočaran mnogim stvarima, a to mi ti reci šta je tebi rekao kada si se borio da ga ipak vratiš na javnu scenu i sada smo ti svi mi zahvalni, jer Milanče evo i dalje peva od tog dana i tog vraćanja. Kako se to desilo? Evo, prožima mi jeza. Znači, da. 95. 6. godina... On si izgubio godina, si javne scene, prosto. LP ploče, naravno i Trakaši, oni Revoks i Študeri u Radiju Safir. Koleginica Jelena Milenković, pričamo dok pijemo kafu i tako. Zeznamo se, vodi ona smenu pre ili ja, posle nje, nije bitno ko koga menja. Kaže, čoveče, kaže, vidi kako peva. Pa između ostalo smo komentarisali tu prelepu pastiricu, Radetovu, pa ne znam, Asim Brkan,
jedno sam ja voleo, pa Angel Dimov, ja znam da si morala otići, ovo je priča o nama, pa Šerif Ponjević i tako, još dosta pevača, i rekao, mene nešto, i rekao, Jelena, izluđuje, ko je ovaj čovek, gde je, čuo sam, imao sam čak neke singlice njegove, ali to je sve bilo zanemareno, on se slikao kao Novica Negovanović sa harmonikom. Da. Kao era, svi su bili neki harmonikaši, ne znam, radi da li ti sviraš harmoniku. Jesi ti razlačio harmoniku? Da. On je usluje. Da, i vidim čoveka s harmonikom, odelce, košulja neka crvena, onako raširena, velika kragna, dugačka. Rekao, daj, ova pesma dala bi malo života, da pa, da, se, malo mislim, života, Anđelija, Anđelija. Ma Anđelija, pa Magla Palava sa kakama, pa to, to sve. To sve već bilo snimljeno, da. Rade. A njega ja nigde da, njega ne, na televiziji ne možeš da ga vidiš, on je radio za disko čuveni gde si i ti snimao i tako dalje. Ja rekao, i onda šta, kako ja nekako, kako ima već nos, već šta, neko šesto čulo, ja čujem da čovjek živi u Bariču, kod Obrenovca, ja sedem u auto i gde i šta, sedem tamo, pitam ljude, aha, Milan, pravo ime, znam, hoće mali Zoka njegov da svira harmoniku, e ne ga u frezu. Ja tamo kad čovjek u radnom kombinezonu, zelenom, sećam se, freza, ide, lopata, motika, poljoprivreda, povrtarstvo. Rekao, dobar dan, rekao, meni treba Milančar Radosavljević. Kaže, e, dobro, došli, e, izvini. Ima rekao, pruži tu ruku. Da. Prljava ruka, onako sve, čak imao tada i domaće životinje i tako dalje, obore. Rekao, pruži ruku, ja sam došao, trebaš mi čovječ. Ne meni, ko mojim slušalcima, cijeloj Jugoslaviji tadašnji. E, kaže, dok sam ja, kaže, bio mlad i lep, meni je to često pomagalo, da. Nikome tada, kad sam trebao da se slikam i snimam, niko nije hteo, šikanirali su me. Sada, kaže, kad sam deda, kaže, svi me jure, ja ne mogu da postignem. Kaže, sa slave su me jednom odvukli, kaže, u jesen, kad slavi Svetog Aranđela ili već koju slavu, kaže, odvukli su ga negde u Bosnu da peva. I treba, kaže, paket, brdo, para, samo, kaže, doći. I tako smo povampirili, znači, izvukli iz mrtvih sa estrade čovjeka koji zaslužuje znači prvo mjesto i koji je počeo kasnije u motelu jednom u Pančevu, mogu da kažem koji je motel u pitanju, na Seljanskom putu, motel Mis, tu je počeo svaka drugog četvrtka, direktno prenos emisije moje najveće pesme, gdje svakog drugog četvrtka Milančar Radosavljević dolazio i to je radio Safir prenosio, ja i Jelena Milenković smo vodili program i tako dalje. Kasnije, ja odem u Smederevo, izvini Vesna, molim te, odem u Smederevo i kafeđijama, u Jugovu, ne znam, u centru Smedereva, u Kovinu, tamo, ne znam, u Lipama, ne znam, tamo prema Petrovcu, gde kvaka pokojni živeo, prema Požarevcu, ponesem postere, Milančo mi dao, menadžeri su sam tada Vanesu Šopčić, baš Mileno Plavšić i tako, i rekao, hoćete, dođete da peva ovaj čovjek, ima hitove. Kaže, koji ti je, kaže, to političar. A Milančo se slikao na očarama, u delu kravata, malo su ga sredili da ne bude onako kao nekada što se snimalo. Aha. Rekao, taj političar će ti napuniti kafanu, koliko imaš 300 mjesta, još ćeš 20 stolova imati muku da nađeš od drugih kolega kafeđija po Smederevoj okolini. Tako je bilo. Bila je opkada za 500 maraka, nisam tada to kafeđi uzao. Oni su jurili, u čudu se zabavili, u 2 sata noći su išli stolove da skupljaju. Milanče je prepunio kafanu u Jugovu. Fenomen. Radi, jel ti se dešavalo da dođeš recimo na neki nastup, nema veze da li je ovdje u Srbiji, da li je po Bosni, jer definitivno najviše se zabava i dešavalo kada su bivše republike upravo po Bosni i po Srbiji. Ti se dešavalo to da te prosto ne znaju sa slike i da ono kao, pa ko su, ko što je sam Šaba Šaulić nedavno pričao, čovjek se ispeva, kaže mu čovjek, jedan od gostiju, onako polu pijan, pa kaže, e, lepo ti ovo pevaš, mnogo dobro pevaš, a kad će ovaj Šaban da dođe? E, ti se dešavalo to, da doživiš, recimo, na terenu? No, kako da ne? Ja sam pevao jednu veliku svadbu u Žarku
i pevam baš ove dečke, sviru harmoniku, ovaj orkestar me pratio koji je bio sada. Da. I izađe kumarica. Poslužite se malo s ovim grickalicama, izvinite što vas prekinem. Poslužio, kuvara izađe i kaže, on me kaže Zorane, a on se Zoran zove, Zorane, tako, ovi, iz, u stvari, u Mokrom Lugu je to bilo. Mm-hmm. Kaže, ovaj bre bolje peva nego onaj što je snimio ploču. Ovo su morski plodovi, ili da? To su naši ovako, uz kaficu. Tako da se nije dešavalo. Da. Mene su pitao, samo... A ti se dešavao da dođu priču, a zini, koji si ti? No, kako da ne, brate. A onda ti kreneš da pevaš pesme i kažeš, i vidiš da se raduje, a i dalje ne zna da pevaš ti. Da. Kakav je taj osjećaj? Pa da ti kažem... Bude lepo, bre, u surcu, pa kada mi znaju pesmu. Da ti kažem, zato čega? Zato što ja uopšte nisam, nemam kompleks. Znam. Nikakve kompleksa nemam. Tako, da li me pozdrav, ja znam, zaustavio policija, popio sam dve tirake. Moj sinovac kaže ovako, pa čiko, kaže kao se maje. A voliš rakicu, a? A voliš rakicu? Pa dobro, to je. A ko ne voli, ali... Tako, kaže kao se, rekao ne, ako me ne pozna. Tako pa 20 je. Godina da. Nisu znali Zasima Prkana. Da. Ko peva pesmu, jednom sam ja volio. Da. Znači, imao dragu, toplu do... Znači, hit, pesma... Znači, sada smo mi koji smo muzičari, da, ali dosta naroda, bravo, a pesma je živjela. Ali to je krivo, samo ja i dan danas pobijem. Opet moram ti pobijem. Da, reci. Ja živim u Beogradu, rođeni sam Beograđanin, imam dobre pesme. Miša Mijatović je tražio 3-4 puta telefon koji je, on već ima moj telefon. Ja ovaj telefon mobilni, znači, ne, od kad sam ga dobio, isti je. Da. Nijedno me nije pozvao. Možda treba neka druga snaga sa strane da bi se ja pojavio na Happy. One zapadaju u životu. Da. I ovo, pesma bez granice. Niko. Kad je trebalo da se snime za bosansku televiziju tu, ono kako se zove sad šef orkestra, ja znam Pavkovića. Panović. Panović. Da. On me pratio, to za tu bosnu trilogu su uzeli pare, ja džabe, opet meni to ne treba. Hvala Bogu što ne zavisim od ovoga. Tako je. Nijedno me mi je pozvalo. Da. Ali ja nikada neću da ih zovem što me ne zovete. Znam, to smo malo prepričali o tome da si ti u toj plejadi. Bora Drljače gost. Bora je meni bio u prvo, ja moja čiča Bora. Ma Ljudina jedna moja. Ma Ljudina, bre, to je znači, moja čiča. Ljudina jedna, jesi mu nudila ove morske plodove? Sve, on, jeste. Čak ove ribice, ono, tako. Ove ribice, je. On je to ovaj, od muke degustirao, siguran sam. Ne, ja. On sve voli. On sve od njegove pećaruše voli. Da, ali kažu da Bora Drljača najviše voli morske plodove. Znate ko je? Kad mu neko iza leđa u more baci jedno janje, i onda ovaj, Boro, bez janjetine, ništa. Idemo na pesmu Dobrodošao mili sine, pesma koja će zaista živeti i preživeti mnoga vremena i zaista obeležiti još mnoge svadbe, doček naših, kad su tako eto na putu i u dijaspori i kad dođu u dom. Znači, pesma koja će zaista živjeti. Ko je radio tu pesmu? Rade Vučković. Idemo na pesmu Dobrodošao mili sine, Rade Petrović peva za nas, pa se vraćamo u studio. Kako je lijepo ovo sve, vidiš moj Tomi, mi smo uživali. Rade ćuti, ništa ne kaže, peva pevuši, a mi uživamo. A ove, kaži mi, dok si radio ti Tomi, dok si radio u studiju, znači što se tiče studijskog rada, ne znači kada si učestvovao kao neko vokal. U mnogim studijima sam radio. U mnogim studijima si radio, znam. Interesuju me ovi duvački instrumenti, interesuju me uopšte instrumenti. Kada dođu ovi... Misliš koje sam instrumente ja predlagao muzičarima? Znam, zato što si ti učestvovao u aranžmanima. To mi baš interesuje. Kako je to izgledalo? Pa dobro, sada u ovo... savremeno vreme, mislim, dobre. Reality show, mislim, reality i tako. Mm-hmm. Postoji pet duvačkih instrumenata. Pet. Znači, možda postoji više, ali ja ću spomenuti pet. Znači, prvi kao frula, naš narodni etno instrument, drugi može biti truba kao ove srpske
tradicije i guče, treći je klarinet, četvrti je stanija, peti je soraja. A pa smiješ da se umela i da man kad si rekao, i rekao se će saksofon, kad ono se... Ja, obožavam te. Joj, kaži mi... Pa nisam, jer sam u pravu. Jer sam pogodio duvačke instrumente. Ej, jesi, nego ne znaš što se tako smijem sad prvi put evo u životu u emisiji. Čitam preko interneta vesti i koliko se narod buni, čemu više i dokle, ne kupujemo, kaže, više novine, jer je stalno neko prepucavanje između Stanije i Soraje. Ko zubre više da žele? Evo, ja ću sada da zamolim moje kolege. Mene više sramota što pripadam toj branži. Da. Znači, čak su čuvene večernje novosti postale tabloidne. I sada počinje neka frka i atak na tu najstariju medijsku kuću pored Politike, večernje novosti i tako dalje, čak da ih ugasi. Da. Znači, Kurir, Alo, ne znam, ove ostali trač, neni časopisi, novine, tako zvane. To je takva takva lakrdija, takva papazjanija, da bi zamolio sve ljude, nemojte kupovati. Onda smo, poistovećujemo se sa njima. Znači, naš narod samo interesuje šta je radila Stanija, da li je bilo spreda ili od pozadi. Ukaže da to narod interesuje. Da li je češala macu... To je interesuje urednika i novinara. Da li je češala macu na terasi, da li ona je češao od trofaznu žicu, i tako dalje. Slušajte, i što je najgore, Crna hronika. Da. Znači, Crna hronika. Da. Znači, moje kolege u mnogim medijima, da li televizija, da li radio, dobro, informativnog karaktera. Nemojte li... reći da u Crnoj hronici ima Stanije. Ne. Ne. Pa ona je sama po sebi crna, mislim, ovako. Ovaj, kaži bio, slušaj, moram, kada to spomenu, ja zaboravi, da vam kažem šta sam lijepo sinoć doživjela, kada sam se vratila sa snimanje iz Požarevca i nađem se sa mojim dobrim i izuzetnim prijateljem i drugarom i kolegom sa Peđom. Nađem se jednom bili u restoranu, odvoj me na večeru i doma mi je poklon, on je došao iz Valjeva samo da me vidi, da večeramo i da mi donese poklon dar. Ja se nadam da, i otput ovo je za Austriju, ja se nadam da će uskoro naći vremena i da dođe u emisiju i pogledajte, ja sam morala doneti, dragi moj, da vidite, znači nije mi donao lični poklon, tipa prtemi, klopa, žvake i tako to, nego, znači, iskreno gledaj emisiju, kafa, pogledaj, šoljica kafe, sad super za emisiju, pogledajte, da pratimo vreme. I sutra iza konja vrana. Da, ili ću ovde negde šoljicu da stavim, pošto kad se izvadi ostaje samo u obliku šoljice. Na kosmo mi je smratu, 27. Nismo, mi smo dva smrata ispod zemlje. U kosmo gradu, ne znam ni koji je ovo grad. Da ti kažem, mi smo studio 3 u 2 metra ispod zemlje, ali imamo satelitski pogled, pa da izgleda ovako da smo sa 27. Tako, hvala, ovo je divan poklon divnog prijatelja ko zaista i prati i našu emisiju i hvala ti Peđa od srca. I sad zašto sam ovo, dobro se setim, da nisi potpuno, ja bih zaboravila da pokažem. Zamisli, i sedimo tu mi tako lepo večeramo, kad odjednom ja raspakivam poklon u sred restorana, kad odjednom iskoči neki tip, mislim, kad je on iskočio, dakle, iskočio sa nekim blicom, tap, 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 uslika na čoveče, još ja kao da se zahvalim i kao poljubim ga, ono, u obraz, čovek uslika, nestade, Miki, lele, sad samo da sedim da čekam da vidim da će to se pojavi i šta će da se pojavi. I šta, tako da, dragi moji, ja sam se evo sama prijavila da vidite i da znate, to je moj kolega prijatelj, da, to je moj kolega, prijatelj, drugar, zaista, koji je, eto, od srca donao. Tako rade moji prijatelji. Ne donose mi ni jagnjetine, ni prasetine, ni kolače. To smo dogovorili, svi smo na dijeti, klickamo ovako malo, fino uz put. Kući kuvamo povrće, se zdravo hranite. Da, zdravo. Da. Smanili smo te mesine i tako dalje, baš ono kad ne možemo da odolimo, dobro. I ovako utkamo sebe. Zdravo se hranim kad vidim spanać ili barini krompir na
Da. Na stolu ja kažem zdravo. Zdravo. E, vidiš, ja nećemo sada pričamo o tome, interesuje me, ajde da se vratimo na taj period, Tomi, 2004. znači da se baš ono aktivno si počeo da sarađuješ sa Bum Bum radijom. Dosta si i takođe još najslušaniji radio. Da, jeste. I u Beogradu zaista jeste najslušaniji i okolini, a boga mi i na internetu je u vođstvu. Jeste. Bum Bum radio, veliki pozdrav za naše drugarica Bum Bum radija. Puno reklamu si da nije Svetlane Bogdanović ne bi bio, moje drage koleginice, ne bi bio ovaj radio sa takim rejtingom. Svaka čast ostalim kolegama i uredništvu, ali Svetlana Bogdanović je taj radio već od pre 10 godina držala na čvrstim nogama sa svojim umećem, znanjem, naravno, i kao muzički urednik i uopšte i dan danas ona drži taj balans. Znači, odlično, veliki pozdrav za Cecu. Potom, 2009. godine, to smo bili u prvom tom timu, mi smo, što se kaže, postavili temelje, kada je Beogradski studio KCN televizije u pitanju. Počinješ autorsku emisiju Sloka. Kao nešto ozbiljno, nešto žestoko. Sve je plivalo kako je plivalo, nećemo da evociramo, nemamo ni vremena sada za to. Ali 2011. dolazi do kušusa. Nisam nikad stigla to da te pitam. Ja znam, znam da su ti se dosta mešali u uređivačku politiku, vodeći ljudi televizije. Ajde ti u svojim crtama nam opiši samo šta se to desilo i kako to izgleda raditi Sklopku. Ti si zaista dovodio, videla sam, bila sam prisutna i pratila sam ti sve emisije od Aleksandra Vučića, koji danas, evo, čujemo da će nam biti i premijer novi, pa do ovog pevača glumaca, hvala ti, imala sam čast da budem jedna od gošći. Ali si čačka ozbiljne teme. Ti si čak ulazi u pore koje mnogi nisu imali herca. Koliko te to koštalo, tog nekog driblanja sa strane i gde je puklo? Očekivao sam svaki dan u prestonici da će se otvoriti neki zatamljeni prozor, staklo zatamljenog Audi ili BMW-a i da će biti ili da će mi obuti betonske čizmice i tako dalje, da ću plivati. Ali ti sigurno i dalje. Ali ja sam seljak veseljak i u duši tugu skrivam, odrastao sam kraj Morave, ali znam da plivam. Ali znaš da plivaš, bravo. Gdje je zapelo? Pa zapelo je, eto, to je baš i zanimljiva činjenica. Ljudi koji su me primili na velika vrata i gospodin Vladan Mitić, direktor televizije KCN, Kopernikus, i Srđan i Zvezdan Milovanović, vlasnici televizije, inače televizija naš sama da je centrala u Nišu. Sa nišćinskim studijom je bilo malo... Dobro, ne interesuje me to, ali Tomi, nemamo vremena. Znam, ali neću da ti kažem, zapelo je jednog gazduje televizije, bolelo uvo šta ja radim, a drugi je tresao se dolu Nišu. Aha, da, to je i dalje, tako da znaš. Prekidali su mi emisiju, pokušavali da mi je cenzurišu, nemoj tako, nemoj da pljuješ ovoga, doći ovi na vlast, posle šta da radimo mi, ovo, ono. Znači, zvao me ovaj, zvao me onaj, rekao, što mene ne zovu? Pa ajde da ti gostuje ovaj, ne može, pa zašto ne može, pa tako. Znači, ja sam, znači, sve što do sada niste čuli od njih, čućete u emisiji Sklopka petkom od 22:30 i sa reprizom od 13:05 na... Ti zaista u suštini nikada, koliko god da si imao škakljive teme, koliko god da si imao iritantne teme, koliko god da si zagrebao gde niko nije smeo. Pa neka ljudi pogledaju, imaju emisije na YouTube-u. Sve su ti podignute na YouTube-u. Nikada, ali pazi sad ovo, taj fenomen, zato te to te pitam, to me interesuje, mislim, ljudi i pojedinci koji vode neke priče, da li vode, ne vode, kako znaju da li uopšte vode, nego me interesuje, bre, konkretno srž me interesuje. Pazi, ti čačneš u konkretne teme kada je država u pitanju, kada je politika u pitanju, kada je policija u pitanju, kada je uređivačka, i ti ne doživiš, jer pazi, to je da pitaš i da čačkaš temu. Tako je. Pravi si autor i pravi si novinar. Ti ne imaš ni jednog sekunda problem, niti od države, niti od policije, nego od pojedinca koji straha u stvari tebe zablokira. To te pitam, to hoću da čujem od tebe. Da li je to taj problem? Mnogi imaju strah, mnogi kolege od mene imaju strah. Mnogi moje kolege rade za tajnu policiju. Aha, dobro.
Mnogi ljudi koji vode nevladine organizacije su u nekoj sprezi sa Briselom. Jer u Briselu je orkestar koji svira, a ovde se igra. Ili pa dobro, znači, sve drugim državama. Meni je, na primjer, gospodin Erić, vlasnik lista Geopolitika, došao u emisiju i čovjek je počeo skida da pipka mi ovde bubice, mikrofone, naravno bežični koji mi stavljamo gostima, a naša organizatorka Maja ili Jelena, kaže, joj, bija, sija, ne znam, Scotland Yard, prisluškuju me, teško meni, i čovjek neće, naravno, da gostuje, a došao da ulazi u studio da snimam emisiju. Sonja Biserko. Da. Zove me iz taksija, ispred ulaza zgrade. Vidim joj nogu i štiklu, izlazi, zove me, ja pogledam kroz kafić, čekao sam u kafiću, izvolite, gospođo Biserko. Kaže, ne, ja ipak ne, jao, loše mi je. Gde ovdje ima tom zdravlje? Znači, plaše me se. Aha. Znači, da, znao si ti da zabodeš neko pitanje, ako ona je došla, ona je platila taksi i došla do televizije i nije smela da uđe. I onda sam ja lepo zamolio Maju Stefanović. Majo, brzo, cap, poštampaj mi tamo na skeneru. Videla sam to. Sonja Biserko, ja sam zakačio u sredini na stolicu, pored dva gosta koji su bili. Ja sam predstavio večera sa vama emisiji Sklopka, pored mojih dragih gostiju i gospođe Sonja Biserko, koja nije tu fizički, ali je ovako, mislim, tako. Dragi. Pazi, ima stvari koje ljudi ne znaju da se snađu u javnom servisu, ne znaju da odgovore ili da, a po tome se poznaju da li su dobri političari ili ne. Kako da izaskiviraju, da ti i da izbegnu i da te odvuku na drugu stranu ili da lagano onako odrade promenu teme, tu se poznaju. To je u stvari moć, da li je neko dobar političar ili ne. Veljuljića sam u samom startu isprovocirao i rekao i sklonio se, odskočio 2 metra sa strane. Rekao, a što Veljicu, pa što dobro. Rekao da nećeš možda me udariš, kaže, ma daj čoveče, te tebi, no, šta ti je, pusti, čovjek da se smeje. Ali to je bilo čisto, ajde da, malo u skopu onih ostalih. Kaži mi, kako ti bio u emisiji, kakav je tvoj odnos i kakav je doživljaj, kakve ste teme pretresali naš, evo, sada već budući premijer, Aleksandar Vučić? Aca Vučić, moj stari poznanik, znači sadašnji prvi potpredsednik, to prvi put čujem, naravno, prvi potpredsednik, ali ajde, dobro, ja sam znao da ćemo biti premijer i ovi izbori su po meni bili totalno bespotrebni, totalno se bez veze bacilo 30 miliona evra. Ne, da su nama i dali tako dalje. Stranka narodu, mislim. Ace Vučića, budućeg premijera, je toliko jaka i prednjači, evo da se sada pokazalo da je Koštunica dao ostavku na političkoj sceni. Dinkić, Čeda Jovanović neće, verovatno je možda Jure Gazmajevi i dalje, pa možda zbog toga, ali sada je došlo ono pravo vreme, iskristalisalo se i dobro je to. Znači, ukoliko sada Aca Vučić u koaliciji sa Dačićem... Ne interesuje me politika, da. Ljubite Vesna. Nego mi reći kakav je čovek. Čovek poštenjačina. Da. Ja jedan čovek koga znam godinama. Tako sam ga jedno što... Poznajem ga 15 godina. Da. Jel, koliko on stiže da... I koliko ste uspili da pričate o tome? Ali opet je problem. Pričali smo. Problem je što ne može on sam. Znači, on ima svoj kabinet, on ima svoje saradnike, pomoćnike, zamenike. Tu je ključni problem. U našem pluralizmu, takozvanom višestranačkom sistemu. Pa Niko, pa to je bilo i kod našeg Slobe Miloševića, pa to je kod svakog predsednika bio. Treba pa to je ukinuti višepartijski sistem. Pa svi pokojni, Bože. Znači, a treba ukinuti politiku, da kaže tebi Vesna. Pa, politika je najveća kurva. I sagraditi jednu kućicu kraj reke, tako. Ja vama da kažem. I sada idemo mi na pesmu, slušamo divnu pesmu, jer se još malo... Uhohoho, i ovo je bližica kraj. Preko reke, jedno selo malo veće nego naše, čobanica, ovce čuva, veselo mi je ruko maše. Ja sam seljak, veseljak, ali u duši tugu skrivam, odrastao sam kraj Morave, ali ne znam da plivam. Ali znam da plivam. Kućica kraj reke, slušamo tu divnu, divnu pesmu od našeg Radeta Petrovića i vraćamo se ponovo u studiju, još ćemo pričati. Je
jedan dan radi, jedan dan ne radi. Da, sad ćemo mi to podelimo sa našim gledaocima. Mi tako malo pričamo. Evo, došli smo do samog kraja i zadnji segment priče pre nego što se odjavimo. Želim da postavim našem dragom Radetu Petroviću pitanje šta se danas dešava. Ja znam i kako on provodi vreme, ali osim što ovako lepo upeva i dalje, nastupa, slobodno mi njega pozovite, on se sigurno neće gurati i posjećati vas da on i dalje peva. On zaista peva, zovite ga ako želite zaista lep provod. A pored pevanja, Rade kaže meni jednom prilikom pre 2-3 godine kad smo pričali, ali Veco, ja sam sebi obezbedio penziju i smeštaj do večnog odlaska na onaj svet. Ja reku, nisam ukapirala u sekundi. Rade, ti si otvorio jedan divan dom za zbrinjavanje nezbrinutih starijih lica. Jel tako bi to mogli nazvati? U Kotežu se nalazi dom za stare. Ajde nam reci neku reč više, nekako više volim da ti pričaš. Pa ja sa mojom sadašnjom lepšom polovinom, koja je medicinska sestra dugo godina, 30 godina, evo sad je ona otišla u penziju, ali i dalje mi radimo. Imamo jedan divan dom u Kotežu koji je uvijek prebukiran. Da. Ima koji na stand-by-u, koji čekaju, neće. Znači, mi dobijamo, mi se i oglašavamo, ali preko preporuke uvijek dobijamo. Mi, to je 7. godina kako držimo. Evo, preporučila sam se za mamu, ako dođemo do tog dana, čuvaj mi jedno mesto, molim te. Tako da... Samo bi kod njega moglo, ne mogu da se odrekne, mučimo se. Majka mi je nepokretna, sad pridiže se sad opet malo uz štake, ali opet malo pitanje, opet kad će da je otkažu ove mišići. I nisam mogla, i u najtežem momentu da je dam u dom i tražim, i to sam zaista od srca pričala sa familijom, jedino bi kod tebe mogla. Jer se znamo dugi niz godina, znam da će zaista biti zbrinute kad sam na putu, nisam tu, da je obiđem, a da ima medicinsku pomoć. Znači li da u domu imate dobar medicinski kadar? Kako da ne, mi imamo, mislim, pacijentkinja čiji su rodbina ili sin ili još u inostranstvu. Znači šalju novac preko, kako se kaže? Western Union, naprijed za 2 meseca. Znači samo zovu telefonom, pitaju kako. Kad ima za lekove, za pelene, za... Sve. Tako da, zaista imamo kadar, zahvaljujući mojoj ženi koja je zaista u tom poslu, zaista vrh. Kod nas je čisto, znači kod nas sve ima. Klima, svaka soba ima svoj televizor, raspršivače čistog vazduha. Znači sve, ja više ne znam koliko para dajemo na domestose, tromestose, za ovo, kaže, mi, Mila moja, kaže, kupi sad za pod, kupi za ovog, ali ja sam nabavljač. Ja idem i nabavljam. Bravo. Tako i u ovoj emisiju ja sam morao da idem da sredim sve do 8:15 i da... Dođeš na druženje da popijemo kaficu. Da. Tako da je kod mene zaista, jer ja ovo pričam zato što ti zahtevaš da pričam, ali ja nemam potrebe, jer zaista mi smo... Ma znam, Rade, ali ja volim, naš narod voli da zna. Kako provodiš vreme, evo, to mi je malo pre smo poveli pričicu malo o našem drugaru Milančetu Radosavljeviću, a on i dalje, to mi samo da znaš, on i dalje zida stazice i radi, bavi se domaćinstvom Milanče, jer me 2 puta na neki način, ono, što bi mi rekli i klinci, što bi rekli, ispalio, znaš, za snimanje, ne mogu bre, veki, zidam, to, čekaj, završim da namerim nešto oko stoke. Pa ću ja doći, razumeš, i tako dalje. Znači, naši gledalci vole da čuju prosto kako mi mimo scene, šta mi radimo, čime se mi bavimo. Zato te ja pitam za to, za dom za stare i da imaš... Sad kod Milinog zeta i kod čerke, koja je čerka koja radi kod nas, pita, kaže, deda, šta ti još nisi bio? I ti si multilevel. Molim? I ti si multilevel, znaš više proslova da radiš. Da. Bravo. Tako da ne. Ja kažem, neću sada kažem šta nisam bio. Da, da. Nije za javnost. Da, je. Ali je sve za čoveka. Sve znam. Evo vidiš, gledaj. Da. Znači, nosim pa se. Pa gde si to sredio? Ne, pa dobro je, sve je tu redu, zarazno. Nisam šećeraš, kolutka. Onda brzo to prođe. Sva sreća. Da, evo. Ali po električan sam po zanimanju. Mislim da će nam sve, moj sinovac zida, njegov sin nosi maltere. Sjajno, Dušo, sjajno.
Rodila majka za sve, da vidim šta tebi kaže Šolja, dok meni, evo Tomi, ja se Tomi mnogo toga nisam dotakla, počeli smo za sklopku, nisi mi rekao gdje je zapelo, ja ću vama da kažem, pošto on ode u širinu, a mora da ode u širinu, jer on je enciklopedija, mislim, njemu su u jednom danu, on mene nešto spominje da sam hiperaktivna, a on je tek hiperaktivan čovjek. Da, ugostio jer je bila aktualna tema, Mladen, ili tako, je bio iz obraza i ko ti još bio gost? Jeste, Boris Bratina, profesor Filozofskog fakulteta u Mitrovici, Kosovskoj, i Mladen Obradović iz obraza, i bilo je reči o predstojećoj takozvanoj organizaciji gej parade u Beogradu, i parada ponosa i tako. Dobro. I oni su bili i u 21. minutu, pored svih ostalih mojih ljudskosti ka toj LGBT takozvanoj populaciji, znači koji nešto traže, neka prava, znači iza četiri zida idite i radite šta vam je srcu milo i drago, ali zašto vi hoćete da šetate ulicama Beograda? Nikada, znači, nikome nije jasno, niko vas ne dira, zastupljeni ste svuda u svim sferama društva, znači radite tamo, nemojte da nam trujete našu decu, naš narod i tako dalje. Dobro, i u 21. minutu, to postoji na YouTube-u, neki američki sajt je postavio, neki naši zemljaci iz ovog Chicaga su postavili, ima snimak. Dobro. U 21. minutu je prekinuta emisija od strane tadašnjeg režima, naravno, zazvonio telefon u Nišu ili na Novom Beogradu i rečeno je prekidajte, pustite reklame i gotovo. I to je bilo kraj tvog rada na toj emisiji? Ne, išla je sklopka, ali išle su reprize, znači retrospektive i tako dalje. Onda sam ja mučio muku i razgovarao, pregovarao sa čelnim ljudima u KCN-u, međutim, tu je postalo već ono pepeo i dim i rekao sam, a i dan da sam ostao. I samo tu da završimo reč, pa ćemo sljedećeg druženja nastaviti priču o današnjem vremenu i današnjim angažmanima. Samo ću napomenuti, znači, to se dešava 2011. kada ti krećeš u istraživačko novinarstvo. A samo da kažem, moram da kažem, izvini, molim. Kaži, ali znači, kratko, ljubim te, odjavo Isići će nastaviti. Sad će i ovdje da stigne naređenje, okay. Seci. Znači, tvoja emisija Glavna sam rodnog neba da. I moja sklopka su države primat. Da, dobro, znači, sve to znamo. Nego pusti sad to, kaži ti meni, samo u jednoj rečenici. Istraživačko novinarstvo. Dosta si po Skandinaviji, obilaziš naše zemljake i u Nemačkoj, i u Holandiji, i u Danskoj, i u Švedskoj. Napravio si, samo da najavimo za neko sljedeće druženje, tek vam spremamo, Tomi, ja ga zovem od Milja Tomi, svi mi prijatelji. Tom je radio i dosta reportaža i dokumentaraca i pripremit ćemo za neko sljedeće druženje da to i vidite. Kako bi sve to sveo u tri rečenice, ovako sad na kraju ovog druženja, ovo tvoje istraživački ovaj rad, novinarstvo i to što si video i registrovao tamo po Skandinaviji i po Nemačkoj? Istraživao sam naše ljude. Najviše u toj bogatoj zemlji Švedskoj, Danskoj, jednim delom u Holandiji. Nemačka je već više bliže nama i bili smo pod Nemcima i tako dalje. Imamo dosta toga zajedničkog, ono što se kaže, i prihvatili taj mentalitet i ostalo. Skandinavija je nešto posebno karakteristično i ova četvrta generacija koja sada živi u Skandinaviji, u Švedskoj, u Danskoj i Norveškoj je totalno zastranila i otišla, da ne kažem da je. Znači, ja sam napravio dva dokumentarna filma za jedan Očevi oci, sam dobio drugu nagradu na Paličkom festivalu, a za ovu reportažu Srbi u Švedskoj sa našim čovjekom koji je već 42 godine tamo, dobre, sa planine Göteborga. Na YouTube-u ima više hiljada pregleda, baš zanimljiva stvar, možete da pogledate. Znači, pripremio sam ovih dana, pre desetak dana sam došao iz Štokholma, i bio sam čak i u Luleu, 1000 km na vrhu Švedske gore, na kraju sveta, što se kaže, u Laponiji. I tu sam radio neke reportaže koje će biti tek montirane, tako da o tom potom, uglavnom, nisam nikako zadovoljan sa našim ljudima koji žive i borave tamo. Posebno sa ovom četvrtom generacijom.
To je, evo ovako, na neki način smo i odali tajnu što će biti sljedeća tema našeg druženja i sastanka, a upravo ćemo pričati mi odavde iz ovog ugla, a onda ćemo insistirati na vašem uključenju i javljanju da nam kažete i da nas možda uverite da li postoji šansa da se tu nešto promeni, dragi prijatelji, svi vi koji ste živiti naša braća i sestre u rasejanju, naročito kada je Skandinavija u pitanju. Ovako, Rade, da samo da ti bacim pogled, nemamo vremena više za gledanje u šoljicu. Možemo nastaviti kasnije tamo. Da ti kažem, javit će tebi tvoja draga da usput kupiš još nešto. Aha, zafalilo je da može neki domestos još i nešto se zaboravi u nabavci. Morat ćeš to da kupiš. Da ti kažem, proširivat ćeš ti prostor. I to nešto u dva nivoa. Jel planiraš nešto da radiš, gradiš? Boga mi hoćeš. Gradim već nešto. Jer gradiš? Evo ga! E, dodat ćeš još neke dve etaže. Baci kosku. To ti je prvo izašlo u kući i morat ćeš sagraditi to i bit će to jako dobro i dobitno. Mislim, bit ćeš zadovoljan maksimalno. Šta kaže, ukratko. A ovo si ti izbacio, da ti kažem. Tomi, iako ti možda ne miriše, prijatelju, kolego, brate moj. Reci, sestra. Takav teret bacaš i odbacuješ. Pogledaj, izbacio si ga. I, gde da bacim? Ne. Izbacio si ti ovo. Malo ćeš ovo da odboluješ psihički, ali krećeš u nove poslove. Neko moraš okrenuti leđa. Teška srca, ali ćeš morati da okreneš leđa i da rašistiš neku situaciju. A vezano je za neku drugu osobu. Neka druga osoba vam pravi taj razdor. Raščisti to. Okreni leđa tebe, stoji, vidi kakav čamac, novi neki početak, isplivavanje u novu priču. I odboluj, moje. Moramo da ga otplačemo, mi bi žene rekla moramo da otplačemo, a tebi mora žalude za to sažvaće. Nemoj da vraćaš, neka se desi to jer stoji lepo, još nešto ću ti reći, ali posle. Dragi gosti, hvala na druženju, dragi moji, nadam se da je prijalo ova kakva hvala, druženja. Hvala i gledalcima što nas nisu zvali i tako dalje. Da, slušali su, pratili su, to znači provereno. Da. Naši gledalci kada se uključuju, znači da zaista pomno prate. To smo se već uverili x puta i onda se oglase kasnije. Hvala i svima vama koji ste već svojim lajkom ovde i na neki način pozdravom uputili i pozdrav. Pošto niste postavljali pitanje, ja nisam želela da negde gubimo vreme. Drago mi je samo što je Australija jako, jako bila prisutna i pratila i pozdravlja. Zaista. Pojavi se duga. S pogledom kroz prozor. Da, da. Sa 27. sprata, a ne znamo u kojem gradu se nalazimo. Ti se baviš tom istraživačkim novinarstvom. Dragi naši, pošto smo malo i probili termin, sada sledi ono što vi najviše volite, a to su reklame. Nakon reklama poslušat ćete divnu pesmu. Ja sam je namerno ostavila za kraj, ali sad ćemo morati malo i odloženo. Ne, odmah ćemo na pesmu, hvala režija moja draga. Idemo ipak na kultnu pesmu, legendarnu pesmu, po njoj zovu, ne kažu Rade Petrović, nego Rade Pastirica. Ali mogu ja da kažem, onako spikersko? Kaži, ajde. Ja bih zamolio vas, poštovani gledalci televizije Duga Plus, da imate pod obavezno naviku od ovog momenta, odmah ili sad, a već od sutra, kafu mi Vesna ispeci od 9.30 do 10.30, a možda i do 11, kao što smo mi sada premašili termin. Pozdravljam vas puno, naravno, moja koleginica Vesna Rivas, Rade Petrović i moja malenkost Miodrag Tomi Todorov, i naravno, uz ovu patriotsku, uz ovu veliku svetsku televiziju budite uvek tu ispred i zacementirajte kanal gde se nalazi TV Duga Plus i daljinski upravljač će bacite ovako kroz prozor, kao što će ja sada da bacim ovu šolju sa 27 sprata. Živeli, pozdravlja vas prijatno. Rado i ti pozdravljaš naše gledalce. Pozdrav svim gledalcima. Pesma ostaje. Pesma ostaje. Samo da vam kažem da nas pratite sutra i da sutra ujutru sa nama popijete prvu jutarnju kafu. Sutra iz jutra pićemo kafu sa čovekom koji je šef
orkestra koja zasigurno poslednjih par godina najviše radi po Evropi, po državi, najtraženiji su čak i mnogi kolege pevači se otimaju kada je živa svirka, ko će biti u društvu i u pratnji Borka Radivojevića. Da, Borko Radivojević sutra ujutro sa nama u studiju i naš veliki drugar i prijatelj, neko koga mnogo volite i često slušate, i imao je izdanje za našu zavičku kuću Melodija, a to je Slaviša Vujić. Ja vas pozdravljam, kako u svoje ime, tako i ime našeg kolektiva jutarnjeg programa televizije Duga Plus, koja je radila i ovog jutra na realizaciji. Pozdravljam vas naravno sa pesmom Pastirica i vidimo se sutra ujutro. Živeli!